Evo ovo je vađenje krompira, kao što vidite, evo ga krompir izvađen. Ajde još, dođi vadi još, ajde, dođi još da vadiš krompir, molim te. Evo ima još. Cico? Ej, pa ište izvađeno je, pogledaj, ajde. Vadi još krompir ovde, brzo. Ej, početi malo da kopa da vidiš šta je. Pa ište, ajde, dođi. Au. Ajde, kopaj, da, Cico. Ajde, nisi sve iskopala ti tu krompire, može to tako? Ajde, brzo. Kopaj, samo kopaj. Ajde da vidimo, treba nam za večeru, znaš? Ne može to da se jede, bre. Požuri, eto ga, naš stiga. Nemoj da ga jedeš sada, to treba se kuva prvo. Okej? Kuvanje dolazi u obzir prvo. Ona kad gladna, baš je briga, zna gde je krompir, izvadi to, ide, nema problema. Evo vidiš, još ide dalje. Po redu to nema, tu problema. Evo ti veliki ognji tu. Evo ovo još nisam vidio, da mi neko rekao da kuca zna da kopa krompir, ej. Gledaj šta je. Eto ga tamo veliki krompir izvadi.